Ćao puno dobri ljudi, dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Elden Ringa na kanalu Arena eSport. Sa vama Babić, iz nekog razloga Torrent neće da dođe, ali evo ga. Danas se bavimo uništavanjem ovih velikih bata Guardiana. Zašto? Zato što smo tako u mogućnosti i polako ali sigurno se bližimo kraju. I što da ne probamo da uradimo sve što je preostalo. Poenta priče. Moramo da nađemo Greater's Potentate Cookbook, ili kako se već zove, koji u prošloj epizodi nismo uspjeli da nađemo, ali navodno bi trebao da se nalazi ovde negde. Ispod mosta postoji napušteni šek, napuštena kućica, koliba, kako god vam bilo drago. Napuštena koliba u kojoj je nekada živeo trgovac. Da. I taj trgovac je nekada živeo tu, što znači da više ne živi, što znači da ona je sad napuštena. Ali ja to nikad nisam našao jer je ona valjda navodno ispod ovde dole. Ja sad ne znam da sam ikada bio ovde dole. I koliko groblja ovde. Evo je, pogledao. Naravno da nisam bio ovde. I to je čar. To je čarolija ove igre. Znači, apsolutno svuda postoji nešto. Samo treba naći način doći do toga nečega. Mi kaži da ovde ima nešto. Ili smo ovde već pokupili. Pokupili smo, verovatno. Treba biti uporan, treba biti temeljan. Kakva je ovo lomača ovde? Šta je ovo? Nije, ovo je samo nasumična formacija nekih biljčica. Mora čovjek biti uporan, mora čovjek biti temeljan. Pogledaj, tri itema ovde. Aha, opet ovo. I verovatno, da. To je to. E, sad imamo ono što nam treba da gospodu goleme pobacamo u vatru. A, gde se beše nalazi? Samo gde beše? Abyssal Woods, to nije. Ovde, ali tako? Ne, ovde. Castle Watering Hole. Odatle treba da nađemo dobar ugao, koji je u stvari već i nađen. Dobar ugao je ovde gore. E sad, problem je što mi ćemo probuditi ovog jednog. Ali on ćemo morati da ga prebijemo posle. Što će biti vjerojatno malo teži zadatak. Ej, nemoj da padneš. Sigurno će biti teže prebiti ga. Malo je komplikovano jer morate da imate dobar ugao kad se bijete s ovim velikima. Morate da imate ugao dobar da možete da im bacite vatru u glavu, u mozak. E, item crafting. Evo je. Imamo za fino komada, da. Ember of Mesmer, Red Flesh Mushroom i Furnace Visage. To je. Šmekerski. Vidi šta ovde ima iza. Ja sam mislio da će biti kao samo neki mali ulaz negde. A, možda jeste. Ili ovo, sada ćemo imamo da li je ovo možda cave. Nije cave, samo chest. Šta ima ovde? Giant Golden Ark, inkantacija. Pa! Okej. Okay. I nije okej, okay, jeste okej. Okay. Ali mi je čudno da je samo to. Aha, nije samo to. Skadu 3, ne? Šta je? Šta mi nešto pogubim? Ovo je neki great weapon. Great sword. Od kamena. Koji je dobar za goleme. Ja ne mogu da se popnem gore.
Čekaj, možda je baš ovaj mač za njih. Da, da, nema drugačije mogućnosti da se bijemo mi sa ovima osim... Osim na onaj način na koji smo ubili njih par prethodnih. Ali kako ja da dođem, kako da imam visinsku prednost od ovim likom, gdje ja se popnem? Gdje da se popnem? E, ali mogu njih dvojica se pobiju? Izgleda da ne mogu, vjerojatno oni su braća. Mogu. E, molim te se pobite vas dvojice. A ne, ovo ide na mene. Goste, neprijatni, vjerojatno. Da, ovdje nema gde. Ovo je bukvalno good game za mene. Da, da, neće se oni pobiti. E sad, dobri moji ljudi. Mi smo imali jednog dole negde, jel tako? Da, trebalo bi i do ovde da stignem. E viš, šta je ovo ovde? Ima dosta ovih kao napuštenih muzeja, mauzoleja, kako god. Dosta ih ima, koje nisam... istražio. Viš ima i ovaj ovdje deo koji nisam istražio. Samo ne vidim kako izgleda. Htio sam vidim kako izgleda onaj mauzolej koji smo našli, ali na njemu se stvara nova ikonica kada ga nađemo, tako da nećemo znati da li je i šta je. Znači ovo bi trebao da je navodno jedan. Vidimo što ima ovdje. Ovdje nismo bili, viš, ovo ništa nismo istražili. Idemo prvo tu. Jer koliko sam pročitao, postoji još par tih kao nekih neprijatelja koji nisu vezani za priču, ali izbacuju fino oružje. Koji sti beš? Sti leda beš? Oh, hello. Did you feel it? Mikula the Kind's enchantment appears to have broken. But while my devotion to kindly Mikula remains unchanged, by my troth, I am not so sure about the others. No, wait. Perhaps this is a blessing in disguise. I can wield my sword to cull the undeserving, those unfit to bask in tender Mikula's presence. Hmm. I should have thought of this earlier. Right. It's time to begin ferreting out those of us who don't deserve to be at kindly Mikula's side. Right, those of us... Okej. Okay. Gdje beše trojka ve ovam? E, šta je s tom? What cruelty is this? Who would rob me of my one vital purpose? Am I so... feeble, witless, that vengeance was never to have been mine. Oh, mother, it seems vengeance was not mine to enact. Where now should I point my tired blip? Where? Aha, znači svi su zapravo na neki način osjetili ovo što se desilo s onom runom. I izgleda da je dosta njih promijenilo mišljenje zapravo, da nisu više na strani Mikele. Osim lede. Šta je ovo? Neću ja s vama se bijem, čekaj.
Viš, ove šume su mi potpuno... O, medved opet. Daj mi Beast Blood ili mi daj Hefty Beast Bone. To... E? Šta ovdje mogu da samanujem? Još jedan... Isto sve kao kad smo onog velikog. Evo ga, još jedan veliki medved. Ćemo napravimo na ferku prvo, a? Tu zaboravim da ima još jedan napad. Ne vidim se. Ralva. Ralva i Rugalea. Rekao bih da je Ralva slabiji medved od dva, ali nisam siguran jer... Pelt of Ralva. Dobili smo... Stvarno? Kako da vidim, beše info. Nema info. Ne znam da li je... Ova jača ili prethodna. Jer sam prethodno ubio sa mimikom i mogovim kopljem, pa je to bilo baš onako nefer. Mogu tebe da bacim dole, a? Viš, sad sam tačno u uzvišenju iznad ove dvojice. Ali opet ne mogu odavde dobacim, nema šanse. Da, nema trika. Hefty Beast Bone, napravili smo masakr ovdje s medvedima. Uopšte nije bilo potrebe. Da, nema šanse da može odavde. A šta je ovdje? Aha, ovdje sam mislim vidio onog, da, jednoga dole leži lik. Da, to je to mjesto. Na kraju i nije toliko prazna mapa, ali i nije da nije. Znači, moglo je to još da se popuni. Znači, ko imaš medved ovamo, medved onamo. Bar mi napuni flaskove, šta ti je? Ovdje deluje kao da bi ti bio mariner mogo se... A ne, ovdje je bio bre medved. Dobro, ajmo moramo da probamo da stignemo do ovde. Ne znam tačno kako ćemo to. Ćemo da imamo da li možemo odavde da skočimo.
Idemo u Scorpion River Catacombs i vraćamo se gore na brdo, pa možda imamo... Možda imamo neku putanju da skočimo do dole. Potpuno sam zaboravio, ono je ogromno. A ne, ovo je iznad gore, stvarno. Ne, nema šanse da je iznad. Jeste iznad. Samo imam nešto. Znači, to bi trebalo da je gore. To jeste gore. Kako ja da dođem do to? Što si izbacio ti to? One Warrior Helm, nice. Kako ja da dođem do gore? Samo imam nešto. Prvo čudno da ja nisam uspeo još da dođem do tu. To je čak i veće uzvišenje nego ovo gde sam ja sada. Je li ovde ima lift? Nemojte, molim vas svi, brate, s tim. Mrzimo je li koja? Baš ne volimo je li koja? Ne znam samo kako me ne čuju kad sam na konju. Možda konja ne smatraju pretnjom, a mene kao ne vide. Stvarno ne znam kako ćemo mi da se popnemo gore. Ma da. Rauch Base. Išto idemo na Ancient Ruins. East. Pa ćemo da vidimo odakle. Aha, to je ovo. Gdje on je veliki, njega sam rešio, da, to je jedan od, to jest možda čak i jedini koji sam rešio.
Dobro, ovdje nam je bio Divine Dancing Lion ili tako nešto. Mogu na drugu stranu da skočim. Smo ovom imali pristup i pre, to me zanima. Nismo, ovdje nismo mogli da dođemo. Vidi ovo. Bro. Mottled necklace. Šta ti daješ? Robustness, immunity and focus. Prelap. A ne, tamo sam se tuku slavom. Jel da? Tako bi trebalo. Daj onda ovdje, brad. Šta ti kažeš? Ne, ovdje je cvet. Pa da, bio sam ovdje. Blago razočaranje. Blago, nije ništa strašno, ali očekivao sam više. Dobra, aj bežemo odavde. Dole si ti. Mi možemo da skočimo, to je lagano, da. Evo, da provamo ovo, da skočimo napolje. Cookbook 9, bro. Kako su im jake ove njihove. Ove raketice koje bacaju strašno. E, vidi ovo! Beži i ti i tvoj Scarlet Rot. Ćoboki. Aha. Okej, ovo je ništa. Taman sam se ponadao da sam našao nešto novo, kad ono, apsolutno ništa. Nego čak se vraćamo kod ovih likova ovdje. Rob Burrow, okej. Burov. Ok, znači ovo nije ništa. Dobro. Ajde vidimo dalje. Ovo me zanima i dalje nisam mogao da nađem ovu lokaciju ovdje. Temple Town Ruins, idemo tu. To je ona lokacija gdje sam vidio mnogo... Pa ne znam da su bili grobovi ili šta li je bilo. Da, to je skroz gore. Kako doći do tu? To mi je nevjerojatno da, da nismo našli ovdje bar jedan ovaj kako se zove Grace Temple Town Ruins. Da smo ušli gore. Je, vidi ovo.
ovde gore nisam uspio da uđem. Da li je to ulaz ili izlaz? Živo me zanima. Pre će biti da je izlaz. Da, ja sam ovo očistio sve, ali sam nikad uspio se popnem do vrha. Znaš kao, očistio sve, a nije uzao ovo. Ništa ovdje lepo nisam istražio. Spirit Ash, bravo. Kome juri? Vi? Nema potrebe. Gospodine. Smo bili svuda, siguran sam. Ali kako da dođemo ovde? To me zanima. E! E, Bertuda. A, sjećam se, ovdje su oni veliki bili. Velika grupa njih. Ili to je ovaj jedan samo. Aj, čekaj. Ja ti pobij se s mojim jedan jedan, da vidim koliko ste jaki. Bukvalno ćemo da gledamo borbu. Gdje ćeš? Bukvalno si krenuo negdje, Mimik je rekao ne, brat. Da, odavde smo i vidjeli ovo. Kako se popeti gore? Viš, ovaj ceo deo čak deluje kao da... Možda se tu kao sa lavom. Ne, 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 za malo. Korak po korak. Šta je ovo? Možda ovdje treba se dođe uveče. Vidiš, sad smo tačno skoro u liniji. Ajmo još jednom onda. Idemo ovde. Pa da probamo preko mosta, pa da vidimo ali možemo se spustimo ispod, jer ovde je ili izlaz sa te planine gore, ili neka vrata koja mogu da se otvore i da se uzme eventualno neki čest. To je to. Ne, pa jesmo se tu, klijemo se tu sa lavom. Grand Stairway, idemo tuda.
Da. Ko se čuje? Da, zaboravio sam na ovog lika. Da li ja mogu do njega nekako, čekaj. Mogu ovuda, ne? E, može ovuda. Doviđenje, prijatelj. Znači ovdje je bio lab. Ovdje je lab živeo mirno. Dobro, vidi ovo. Ovo je tako visoko. Nevjerovatno mi je da nema gdje da se spustim. Nerealno. Druga opcija mi je bila da nađem da možda negdje postoji lift. Ali bila bi valjda neka poruka od nekog igrača. Onda nisu svi trolovi. Da, ovdje mi bi isto bilo čudno da nisam čak dobio ni Grace. Ups. Tamo skroz. Aha, ova kula, vidi odakle se vidi. Što je najluđe, ispostavit će se na kraju da je ovaj deo mape zapravo deo u koji ne može ni da se dođe. Jer ja ne vidim kako, kuda. Ovo je kraj tamo, je li tako? Da. Pazi, na ovaj ili na ovaj ili na onaj način, kad tad ćemo valjda doći do ovdje. Ja stvarno ne znam. Ali dobro, za sada ništa od toga izgleda, očigledno. Ajmo vamo da nađemo još jednog tarnišeda. Još jednog ukaljanog. Kog pre nismo uspjeli da nađemo. Više, ovaj ceo deo mape mi je kao neotkriven. Mislim, nije da je neotkriven, ali mislim da nigde ovdje nisam baš puno obitavao. Evo, čim ovdje imamo loot. E,
Može somber. Aha, mislim sam ovdje pokušavao se popnem već. I da nije bilo baš moguće. Da. I evo ga ovdje. Evo ga ovdje jedan... Pa... Sada ćemo da vidimo kakav boss. Ovdje mislim da dobijemo katanu. I to baš ovu katanu. Ima se ne healuje ovaj. Evo ga. Čak nisam istagirao s mojim jumpa tako. Bloodlust što mi je polako ali sigurno prokovao. Ceo set isto. Izvini, gdje je to? Aha, ali nije ništa bolje od ovoga što trenutno imam, a teže je. Ne imamo veliku katanu. Ojo. Ček. Ogromna katana, ali iskreno i nisam neki fan. Morat ćemo da je upgradeujemo definitivno da vidimo šta radi. Dobro. Džabe se krila. Našli smo je. Jedva, ali našli smo je. Aha, ovdje ne može dole. Eno ga neki item. Kako kriju iteme svaka čast. Ne, to je poruka. Ranged battle? Zašto? Eno neko tamo se pomera. A, medved. A, pa ovdje je bilo vjerovatno
Nije, Rugalea, nije. Možda je ovdje još jedan veliki medved. Aj sad ćemo da probamo da siđemo dole. Nemoj, molim te. A što to bi? Apsolutno slučajno se ovo dogodilo. Vrati me na Stekov Mariku. Molim te me vrati na Stekov Mariku. Ma jak. Idemo nazad po... evo još neki item. Dry leaf probe. Otkud to tu? Dry leaf je... nazovi klan. Dejni ekipa. Vidi ovo. Ne, ovo je hipopotatamu, papalamus, talamus, papatalamus. Ajmo na njega. Mislim, nadam se da ćemo uspjeti da dođemo do njega. Dog. Kako pas je ispred? Evo je. Danas 1000, pa ovo je smjurija. Skadu 3 fragment, ovo već nije smjurija. Ili imaš neki ovdje, evo ga još jedan, dođe ovamo. Vjerojatno ovdje dobijemo, vrlo vjerojatno posljednja 2 skadu 3 fragmenta ili šadu 3, kako god. I s tim polako, ali sigurno završavamo ovaj build. Sebi odmori. Shadu 3 fragment, idemo. Aha, ovi od ozgu su vjerojatno čizovali ovo, gađali ga sa planine strelama ili magijama.
Zato si napisali ranged battle. Ček, ček. Bravo. Scorpio liver. Čudi me da nema još jedan ovdje. Baš izgleda kao da je savršeno mjesto za tri ista lika. I za tri shadow fragmenta. Ah. Divlja svinja rekao, šta li je sad? Dole bi trebalo smo bili. Ok, to je to. Nema ih više. Ovdje ima još dole da se spusti čovjek. Okej. Ej, nisam mi sješao, stani bre. U, šta je ovo? A ne, ovdje smo bili. Aha, okej. Okay. A kako sam ja došao do ovdje ako nisam... Kako se ja ne sjećam onda ovoga? Mora da sam došao drugim putem. Onda provjerimo sve sa strane. Dobro, ovdje nema ništa više. Okej, okay. I dalje me zanima kako da dođemo do ovdje. Ovako. Graveside Plain. Na sami početak. Imamo spirit ashova, čekaj. Jedan ovaj, jedan ovaj. Zivo, malte ne se ne čujem. To jest, ne čujem se uopšte, ali... Evo ga i ovaj dole, na njega sam zaboravio. E viš, njega možemo da ubijemo. Pa neću da kažem lako, ali dosta lakše nego druge, jer možemo se popnemo gore. Ona me sljedeća meta. Šta? Šta?
Bežite, a? Samo tako i treba. To je najpametnije. E, vidi ga ovaj! Aha. Pa ja sam mislio, možemo pričamo. Očigledno nema pričanja sa ovom, gledajte. On ima neki isto kandice dobre. Beast Claw, Logur. Viš ti, ovaj lik izgleda bio jedan od prvih koje smo trebali da sretnemo. Beast Claw, Beast Claw, Beast Claw. Gde su nam kanđe? Sada mislim da imamo dva seta kanji. Da, imamo Bear Claw i Beast Claw. I sad možemo da idemo Dual Wield. Bro. Ali što je lik random šetao po šumi? Sam pomislio da je neki NPC s kojim mogu da pričam. Ma jok, lik instant agro. Dobro. Nisi bilo učinilo da sam ja vidio ovde Grace, zato sam i krenuo ovamo. Ali to izgleda bilo ovo groblje koje svetli. Da, ovde nema ništa. E, ništa ima onda na... na gospodina. Moramo da samo napravimo, to jest prvo da iskoristimo rune za level. To je prvo. A drugo da nađemo gospodina. Nima još jednu stvar. Frost build-up, Milošev mač. Ček sekund. Sam ja kupio inkantacije određenog zmaja koji se zove Bale. Sada ćemo da imamo Rotten Breath i ovde. Sada imamo šta imamo. Veliko izvinjenje, imali smo neočekivanu posetu. Pa smo morali malo da se pozdravimo. E, samo da vidim nešto ovako. Tak. Tražimo Bale-ove magije. Sad ja ne znam da li se ja njih uopšte kupio. Verujem da jesam, jer šta drugo mogu... To su ofanzivne, a? Gdje za ovo ti treba 70 fejta, ali ovo non stop leči prijatelje u okruženju. Elden Stars. Ok, nećemo sada da se bavimo time, idemo da regulišemo velikog gospodina. Moramo samo da napravimo ove Hefty Fire potove. E, i da nađemo gde je gospodin veliki. Nije ovam, ali tako? Wow! Za malo. Ja bi trebao da je ovde. Kao dole. Zašto ga ne vidim? Ja čuo sam ga, ja mislim.
zar nije ovamo negdje on? Kako se on sakrio lik koji je veći od planine? Ma nemoguće. Ja vidi ovdje. Mislim da možemo i ovdje da se popnemo. Put of the Jagged Peak. Možda i ne može ovdje. Ne, zapravo ovdje smo bili već. Izvini mi. Čekaj, ovo je nemoguće da ja nisam našao ovdje ovog lika. Imenimo da smo kupili Bailove magije, pa ćemo se vratimo dole. Da, nisam. Uvidi koliko arkejna treba za ovo. Moguće smo onog drugog ubili. Ali kako ćemo ovog ubiti? Šta ti je? Aha, ti mene ciljaš. Da se popnem gore. Da se popnem iznad njega. Gdje ovo je aluduje, bre. Vidi, ali aluduje ovaj. Ovaj. Znači njih ima isto više. Ovo je drugi koji sam našao. Čekaj, moramo nekako se popnemo iznad ovog gospodina velikog. Da mu bacimo 2-3 lopte u glavu. Znači trebalo bi ovdje da se popnemo. Ne. Neće moći ovdje.
možda će im moći. Ali ne znam gdje me vodi ovaj put. Bukvalno ne znam gdje me vodi ovaj put. Pazi, možda, samo možda, možemo i da ga gađamo u noge s ovim loptama, ali ne bih da rizikujem i da bacim jednu da je protraćim i onda nemam dovoljno da ga eventualno rešim. Zim. Ajde ovako, probamo se popnemo sad nazad ovde, pa da odemo negde unazad, pa gore. Mislim da postoji jedan put ka gore, mislim da imamo. Oh, da, sećam se ovoga. Ovde sam pokušao da se popnem, ali je tu nemoguće popeti se. Charos Hidden Grave, pa da idemo kao vamo. Ajde probamo tako. Ne znam kako drugačije. I dalje, jako sam odavno proveo baš dosta vremena u ovom delu mape, i dalje mi je ovo veoma konfuzno. Jer delo je kao da je sve spojeno, zapravo nije, nego aha, moramo da idemo ovamo pa ovamo. Okej. Okay. Ima smisla, ima smisla. A, mislim, nema smisla i zato ima smisla. Jer su pravile veliku igricu koji pravi da sve nema smisla. Valjda ćemo moći tuda. Nisam vidio neki materijal sam mogu da akvajerujem, ali... E, eno ga onaj veliki gore. Kako ga nisam video malo pre? Ajde, okej, okay, ne mogu sad da se... E, vidi ga ovaj! Uf, kamera. Ovo mi neki mini boss bio, među ovima, vjerojatno kapetan ili komandir ili kako god. Imao skoro 10.000 health-a. Čekaj, sad ga vidiš, sad ga ne vidiš. Gdje je nestao lik? Zezaj neko. Ne, ovo mora neko se zezo sa mnom.
morao sam te pecnem. Da spremimo naše lepe potove. Uf. Pa dođi bliže, brate, gospodine, šta je fora, brate? Sve ćeš da prestanem za spamu, još jednu istu magiju da me priđeš. U, evo sad ova druga magija. Ne, nije, opet isto. Ja sam mrtav, a? Evo ga lik, bravo. Piš, nemam više nijedno. Jer sam tri promašio, ne znam na koju foru. Evo, molim te, me ubiš. Sad moram probam da napravim još, što će biti vrlo teško. Da je item crafting. Lik je izgoreo koliko je besan, znaš? Mi nešto da kraftujem iteme igrice. I dalje ne mogu. Evo, sad bi trebalo da mogu. Ne razumem. Očigledno sam ga izgubio. Možda i nisam.
Dođi. Mislim da neki dobar cvet. Će sad biti malo teže, jer je lik full agro. Beži. Brate, pozovi konja, šta ti je? Opet smo promašili s dva komada. Mislim da je gotovo. Kad bi došao ovde ispod, to je bilo idealno. Mada ne, ovde nema gde da dođe. Da, ovde je kraj mape. Ali se kreće ka nama, to je dobro. Baca nijednu drugu magiju, brate, i onda vrlo je teško uhvatiti ga u raskoraku. Aj, bre, sedi više. Glowword i Furnace Wizard smo dobili. Glowword Crystal Tier možda pojačava ovaj spirit još. Ovo je bilo neočekivano, ovaj, teško. Šalim se, nije bilo neočekivano teško, ali moglo je malo lakše da bude, iskreno. Ok, njega smo regulisali. Ostaje nam ovaj ovde veliki. Ićemo na ovaj, za malo kažem, waypoint. Novi Grace, čisto da vidimo. On je tu. Ja ne znam kako ćemo njega. On će biti najteži od svih, sigurno. Ja samo da vidimo. Enhanced attacks of spirits. Opala! Ovo je dobra priča, baš. Ovo je baš dobra priča. Da. Dobro, ljudi, toliko za danas. Vidimo se ponovo za par dana. Nastavljamo da eliminišemo ove velike vatrene ludake. Tako da nema da propustite sledeću epizodu. Biće opet zanimljivo, biće opet uzbudljivo i naravno ostanite uz TV Arena Sport. Vidimo se za par dana. Ajde, ćao.